Poštovane kolege i predstavnici medija, dobar dan. Hvala vam što ste danas ovde. Danas bih želela da nekoliko podataka iznesem u javnost, za koje verujem da su strahovito važni. I volela bih da i građani sami se upitaju da li su ovi podaci uopšte normalni i da li je išta ovde normalno. Naime, vratila bih se u period od 14. do 20. marta, dakle u nedelju kada je u Srbiji uvedeno vanredno stanje. Tako da te nedelje prve, 14. do 20. marta, u Srbiji smo od obolelih od virusa korone imali 118 ljudi. Nažalost, imali smo jedan smrtni slučaj. Kada uporedimo te podatke sa podacima u proteklih nedelju dana, dakle od 2. do 9. juna, broj novoobolelih slučajeva iznosi 511 i nažalost 6 smrtnih slučajeva. Čak bih te brojeve pokazala i ovako, da možda bude jasnije, a i vidljivije. Hajde da uporedimo ova dva broja. Hajde da uporedimo 118 sa brojem 511. Oni koji znaju matematiku mnogo bolje nego što je znam ja, shvatit će i sami da je u pitanju 4 puta više obolelih sada, kad gotovo ne postoje više nikakve mere, nego u prvoj nedelji dok smo dobijali raznorazne poruke od nadležnih. Pa smo tako u toj prvoj nedelji dobijali poruke da nam se približava italijanski scenario, pa španski scenario. Uvedeno je vanredno stanje protivustavno, to vrlo dobro znamo, bez ikakvih konsultacija narodnih poslanika i Narodne skupštine. Desilo se to da smo u prvoj nedelji imali ovaj dom hitno zatvoren. Imali smo zatvorene vrtiće, zatvorene škole, ukinut prevoz, mere koje su bile, ni malo nisu dočekane prijatno od strane građana. Bili smo zatvoreni u kućama, uveden je policijski čas, a penzioneri i naši sugrađani stariji od 65 godina morali su da budu 35 dana zatvoreni u svojim kućama. Sve je to bilo predstavljeno da je to za naše dobro. Međutim, što vidimo sada? Kako može da se opravda i da se objasni to da danas imamo 4 puta više obolelih, a da gotovo ni jedna mera više ne postoji? Imamo najavu da će sportske priredbe i sportske manifestacije biti obavljene pred publikom. Fakulteti su se otvorili i za razliku od gotovo ni jedne druge, pa ni svetske, ni evropske zemlje, to se nije uradilo. Zbog čega se to radi? Da li je to zbog predstojećih izbora ili su u pitanju pak neki drugi razlozi? Takođe, javnost je ostala uskraćena za mnoge informacije koje su strahovito važne. Tako da ja pitam nadležne da li se kriju ove jako važne informacije i podaci od javnosti. Da li javnost zna za slučajeve u Vranjskoj bolnici i da tamo postoji naređenje da se otpuštaju svi oboleli? Imali smo slučaj da je jedan dečak u osnovnoj školi na Banovom Brdu takođe oboleo, a da je ovih dana odlazi u školu zbog konsultacije, zbog prijemnog ispita. Studentski domovi su otvoreni, tako da imamo zvanična 3 slučaja u studentskim domovima. Imamo vrtić u Mirjevu. Imamo nova žarišta u Tutinu i u Novom Pazaru. Imamo brojne slučajeve u Vranju. Tako, u Vranjskom vrtiću imamo slučaj, u vrtiću u Žitorađi. Što se tiče Vranja, imamo istorijski arhiv obolele, Nacionalna služba za zapošljavanje, PIO fond. Što se tiče obolelih u Kragujevcu, gotovo da ne postoje nikakvi podaci, zato što iz nekog razloga direktor ove ustanove odbija da podatke saopšti sa javnošću. Ja pitam nadležne da li se to prećutno odobrava širenje epidemije kako bi se održali predstojeći izbori. I podsjetila bih na informaciju koju je nedavno saopštila Svetska zdravstvena organizacija, koja je rekla da se situacija sa ovim virusom pogoršava i pogoršava se svuda u svetu i oni upozoravaju protiv bilo kakvog otpuštanja mera. Dakle, ova preporuka Svetske zdravstvene organizacije je u suprotnosti sa svime što naši nadležni rade u proteklih nekoliko nedelja. Ono što je takođe strašno jeste što se mi u proteklih 10 dana bližimo trocifrenom broju obolelih, a da epidemiolog dr. Predrag Kon govori da nam je gotovo drugi talas epidemije gotovo izvestan. Stoga ja pitam nadležne, ne samo u svoje lično ime, već pitam u ime građana Republike Srbije,
zbog čega se ovo radi, zbog čega dopuštaju prećutno širenje epidemije i zbog čega dovode u opasnost živote svih nas. Da li je moguće da su predstojeći izbori dovoljan razlog da se u pitanje dovedu živote ljudi? Ovo jeste smrtonosni virus. Možda će neki reći da smrtnost nije velika, neki su nam na početku govorili da to je smešan virus, da je oboljevanje, odnosno smrtnost, samo 2%. Međutim, za onog ko premine, smrtnost je, nažalost, 100%. Pomenula bih i otvoreno pismo epidemiologa u penziji gospodina Radovanovića, koji je istakao da krizni štab daje kontradiktorne izjave, brine ga što se kontakti ne testiraju, takođe je osudio što se fakulteti otvaraju, što su granice otvorene između Srbije i Bosne i Hercegovine i Crne Gore, između ostalog, i on je ukazao da se plaši, da je ta mera uvedena kako bi građani koji tamo žive nesmetano mogli da glasaju ovde. Na taj način treba li uopšte da pomenem da se i tako doprinosi daljem širenju virusa. Takođe je epidemiolog Radovanović kazao da naše mere odudaraju od ponašanja u drugim zemljama. I on je takođe, čini mi se, istakao sumnju da se ovo sve radi zbog izbora i predložio je da, ukoliko postoji mogućnost, da bi bilo jako dobro da se ili lex specialisom uvede ta mera, odnosno odredbe da se izbori odlože, dok se epidemiološka situacija ne smiri. Stoga ja danas imam ovde 4 pitanja za nadležne, ne samo u svoje lično ime, već i u ime svih građana koje ovde imam priliku da zastupam. Ovo su pitanja koje građane zanima, koje zanima naš narod, zato što situacija, kao što sam već pokazala, nije ni malo sjajna. I bojim se da se gomila podataka i gomila informacija, nažalost, krije od nas. Stoga imala bih pitanje za predsednika Srpske napredne stranke, Aleksandra Vučića. Da li će, ukoliko izbori budu neodloženi, da li će preporučiti ponovo rakiju kao meru preventive za građane kako bi se zaštitili od zaražavanja? Imam pitanje za premijerku, predsednicu vlade, gospođu Anu Brnabić, i pitam je da li može da navede samo jednu zemlju, jednu jedinu zemlju u svetu u kojoj su izborne radnje od početka do kraja izvedene tokom epidemije. Da li postoji jedna zemlja koja se skupljali potpisi, u kojoj je bila izborna kampanja, u kojoj će se održati izbori usred epidemije, koja hara sve više i više? Imam pitanje za ministra zdravlja, gospodina Lončara. Zahtevam, ali zaista zahtevam, da kaže da li je bezbedno da ljudi izađu na izbore i da li može da garantuje da neće biti obolelih i zaraženih na samom izbornom mestu. Isto pitanje bih uputila i gospodinu Predragu Konu. Da li može da garantuje da na izbornim mestima neće doći do zaražavanja? Ponovit ću još jedno. Da li može da garantuje da na izbornom mestu, u danu tih lažnih izbora, neće biti ni jedan jedini novo oboleli? Da li može da garantuje svojim znanjem, svojom strukom, svojom diplomom i svojim ugledom da se tako nešto neće desiti? Ja ponavljam ova pitanja i pozivam ih da odgovore, opet kažem, ne nužno meni, ali da odgovore građanima Republike Srbije koji zaslužuju odgovore na ova pitanja. Pružit ću i malu pomoć predsednici vlade, gospođi Ani Brnabić. Naime, Međunarodna fondacija za izborni sistem, IFES, iznala je sledeće podatke. U čak 57 zemalja sveta trenutno su odloženi, odnosno pomereni izbori. Dakle, u 57 zemalja sveta. Ukupno u ovom trenutku čak 99, što lokalnih, što pokrajinskih, što republičkih, što predsedničkih izbora, su odloženi u svetu. 99. Srbija će prema tome biti jedina zemlja u kojoj će se održati ovi lažni izbori. U zemlji u kojoj u proteklih nedelju dana imamo 4 puta više obolelih nego što smo to imali u prvoj nedelji, kada smo bili zatvoreni, kada je uvedeno vanredno stanje, kada smo bili plašeni od strane nadležnih, ali i od strane predstavnika vlasti. Tako da ponavljam i zamolit ću da dobijem odgovore na ova pitanja, zato što odgovore zaslužuju građani Republike Srbije. Imala bih samo za kraj jednu ličnu molbu, jedan lični apel, da se zarad vlasti i zarad fotelja
ne igraju sa našim životima. Da ne dovode ljude u opasnost, da ne dovode ljude u opasnost da se zaraze, da zaraze svoje porodice i da, nažalost, izgube život. Ja verujem da postoje u ovoj zemlji, i sama ih jako dobro znam, mnogi ljudi koji veruju da ih zakon neće stići. Ili da zakon za njih ne važi. Ili da su pak oni iznad zakona. Međutim, isto tako, znam i uverena sam da od reči zakona i od pravde niko nikada ne može da pobegne. Može samo da se sakrije. Ali će svako ko bude odgovoran i ko sad jeste odgovoran za ovu situaciju i te kako odgovarati jednog dana. To im obećavam ja, to im obećavam i u ime svojih kolega iz Stranke slobode i pravde i to im mogu obećati u ime građana Republike Srbije. A javnost i sve građane ću izvestiti kada budem dobila ove odgovore, a takođe ću ih izvestiti ukoliko odgovora ne bude bilo. Zahvaljujem se.